nakon Dalile i Filipa Cara. Dobroveče, Milane, dobroveče poštovanim gledalcima i naravno Dušici u studiju. Jako mi je drago što sa tobom... Što te vidim. Što te vidim, što imam priliku da pričam samo sa tobom, imam osjećaj kao da smo negde na kafi. Što se tiče odnosa Dalile i Cara, ti, Milane, bio si novinar i dolazio si tamo negde gde si bio postavljen na mestu novinara i postavljao pitanja... Vezana za njihov odnos. Naravno, vezana za njihov odnos. Porodice i sve. Porodice i ostalo. Znaš apsolutno celokupnu situaciju i znaš da Dalila nije uopšte onako, ja je zovem Dudlila, onako kako vam se predstavlja ovde. Znaš da je i pila alkohol, znači pila je nekontrolisano, svaka žurka, špricer sa stola, vinjar, znači sve što je došlo pod ruku. Onda se skidala u kupaćem kostimu, lupali su je po dupetu, Mladen Vuletić, mazali penu po telu, skidala bratele, uopšte nije takva kako vam se predstavlja ovde i kako vam je počela od prošle godine da se predstavlja. A možda je baš takva? Pa upravo je ona Dalila. Ovo sada u Zadruzi 3 i u Zadruzi 4 sada ovo što se dešava sa Carem, to je Dalila, a Dalila sa Dejanom nije Dalila. Očigledno su imali neki problem u braku, što po mom mišljenju je trebao da se reši napolju, jer to već adaptira duže vreme. Znaš kako kažu, glupo je da upoređujem, ako se ne javiš na vreme lekaru, kad dobiješ daleko bilo neko maligno oboljenje, daleko bilo širi se po celom telu. A bilo je benigno. Širi se po celom telu, da. Nije bilo je benigno, postalo je maligno i počelo je polako da se širi po celom telu. Naravno, njoj ne odgovara Dejan jer je smiren, jer je takvog temperamenta kao neka žena ide tamo gde se nokti rade, kosa sređuje, a njoj, jakoj ženi, to očigledno nije potrebno. Ali evo ja da te pitam, jer bi tebi takav odgovarao? Milane... A budi iskrena, maksimalno. Da me poštoje, ceni i voli kao što Dejan voli Dalilu, nekoliko puta sam i Zoli rekla, ali napolju mi ne bi odgovarala. Ženske petko, carjeva devojka. Znači, u toj nekoj stvari ti razumeš nju, samo ne voliš što nije iskrena. Naravno, ne volim što nije iskrena, ne razumem joj što joj se dešava to u braku, što nije ranije završila. Smatram da je to postalo, da je benigno bilo kada je Stefan Karić u pitanju bio i kada su pobegli, navodno zbog mene, zbog Mede što me nije produkcija kaznila, a pre toga je ona meni stvari pobacala na krevetu, znaju gledoci i ja se tačno ne sećam scene kako je bilo. I Šatra oboje glavom bez obzira, pobegli su odavde, zato što su joj se javile emocije prema Stefanu Kariću. Sada jednu sezonu preskaču, oni su zajedno, naravno za Instagram i za široko javno mnjenje u sjajnoj vezi, a ko zna šta je bilo na polju. Ja samo ne podržavam što se ovde dogodilo i Dejan je isto bezobrazan, kad se ne radi o njemu, zna toliko da podbodi mene i za kiretaša i toliko je bezobrazan. Evo, on se meni od juče ne obraća. Zbog čega? Zato što je Dalila spomenula mog Željke, što sam ja njoj rekla, jer naravno to mi je bolna tema, od tada se on meni ne obraća, Dalila je to njemu samo potvrdila. I onda je on eksplodirao, počeo da šutira kantu, kao voleo sam da mi dete povuče sve apsolutno gene na Dalilu, da bude takva kao Dalila, da li to bilo muško ili žensko, tako da smatram da je trebalo to ranije reši. Ili misliš da on laže? Ili samo o njoj podilazi? Iskreno mislim da je veliki manipulator. On? Da je naivan. U nekim situacijama me podsjeća i na moj odnos, a da uopšte nije toliko naivan kako se predstavlja. Jer s obzirom na to da je pisao Tijani iPhone pa izbrisao poruke, pa se onda smeška kad je Burma u pitanju i ostalo, smatram da i on ima isto dela iza sebe koja su... Kako bih mogla da kažem... Uticala da se ta njihov odnos... Pa nije to uticalo, jer što je ona to trpela 4 godine? Šta hoćeš mi reći, da treba u zadrugu da ulazimo, da se razvodimo, da se udajemo i slično tamo. Ona je mogla na vreme to da prekine, jer je verovatno i napolju bila nesrećna kao i ovde. Ja smatram da je to sve na njenim leđima bilo, ali da je njen bezobrazluk, da je toliko bezobrazna, da je bezdušna, da je zla...
pogotovo oni zajedno kad su u paketu, ne zna se koja je veća zla od njih dvoje. Sa Aleksandrom Subotić onda, i to da ne zaboravim, naprasno ne pomirenje, uopšte ne verujem u to. Smatram da je to lažni sjaj, zato što nije sa Davidom više u odnosu, pa iz inata Davidu, pošto im se i veza svela na inat, i na to što iz inata porodici, on je okrenuo leđa i majici, i očuhu, samo su sa ocem Dejanovim i Davidom ostali u dobrim odnosima. Smatram da su iz inata Davidu šatro lažani sjaji, da oni uopšte o Aleksandri nemaju lepo mišljenje, ni jedno ni drugo, nego da su se pomirili u inat. Pa čemu gluma, eto? Znaš, sve možeš da glumiš jedan dan, ali kako posle? Kako posle, da. Ja sam rekla da se ovo dešava dva meseca pred kraj realitija. Prvo sam mislila šta se ovo dešava, ovi nas žedne Dejan i Dalila preko vode, vode, a imaju flaše nose, a mi smo mrtvi žedni na pustom ostrovu. Pa sam se onda istresirala oko te situacije, pa kažem sebi, čekaj, šta si ti preživjela zbog nekoga što te vređa i što ti je lupao tamo kod apartmana, da se ti stresiraš emocija na stranu, jer ako ideš emocijama, mogu da skrenem. Ja noćima, Milane, nisam spavala. Ja sam noćima, kad sam bila Martini omiljena, sedala u onom hodniku, pušila kod lifta i razmišljala. I razmišljala, da, pa je moguće, pa Martinu ispitivala, pa je išla da proverim gdje su Dalila i Car, pa gdje je Dejan, pa onda priđem da vidim da li spava, pošto vidim da je kamera okrenuta ovako na dole. Spuštana, da vidim da li plače, vidim da on spava mirno, da onako da se probudi baš ono, i kad ustane čovjek vidi se da je spavao. I onda mi je sve apsolutno bilo nejasno i mislila sam da je dogovor. Međutim, reality trajaš 8 meseci i ona je skinula burmu. Samo je nalazila izgovore jer je njoj verovatno bilo teško da se suoči sa svojim problemom i da se suoči sa muškarcem kakav je Dejan. Smatram da je ona u tom odnosu bila apsolutno sve i da je apsolutno sve doprinosila ona. Ali opet mi nije jasno zbog čega su radili na detetu napolju. To što su prošli... Ti kažeš da je to sve bio inat? Ja mislim da jeste. I odgovorno tvrdim jer se ovde uspostavilo da su sve iz inata radili, iz inata Biljani, Mungosu, Davidu, Aleksandri. Pa čim je Aleksandra prikinula sa Davidom... Ljubav iz inata. Ljubav iz inata, da. Imali smo ovde ljubav iz osvete, ljubav iz inata, ljubav iz koristi. Ovo je čist inat suprotnoj strani Aleksandri i Davidu tada i Biljani njegovoj majici. Isto tako ne mogu da mislim da dobar čovjek može svoj porodici, majici koja ga je rodila i čuvala i volila kao bebu i sve vreme, ceo život je dala za njega da okrene leđa. Upravo, dala si mi super šlagvort. Ti si živi primer, tvoja porodica nije za zolu. Ali ti evo godinama, koliko je, 3 godine, tako? Tri. Da, pokušavaš da izbalansiraš. Novembar. I sa majkom svađaš se, miriš se. Uglavnom održavaš, održavaš taj normalan kontakt. Da, Milane, ali isto se, naravno, neću o sebi, ali isto se kajem za mnoge stvari. Da ima neke veze. I za polivanje, verujem mi da napolju nemamo takav odnos. Ja i kažem, idem kod Zola, onda se buni taj dan, napravi haos. Ja sačekam da se smire strasti, pa i sutradan kažem. Pa onda sedem, popijem kaplu sa njom, pa uradim nešto, pa se potrudim oko nečega. Pa kažem, mamice, molim te, pusti me. I ona kaže, ajde, ide. Razumeš, a ovdje u realitiju, Bože me sačuvaj, kao neke neandretalice smo se svađali moja mama i ja, gdje sam ja polila majku vodom, to sebi neću da oprostim, pogotovo zbog ove bolesti, hvala Bogu, sad da kucnem u drvo, sve u redu, ali isto tako porodicu nikada nisam koga... Znaš da je Dejan danas počeo podalim? Eto, vidiš. Znači, to je to što kažem, da ima on, da nije on takav, da ima i taj moć manipulaciji, da polako otkriva svoje pravo lice. Prvo se pravio ravna linija, sve jedno mu je. On je bio Dalilin, porodični terapeut. Znaš, kad u braku imaju muškarac i žena problem, pa on je Dalilu savjetovo, što je to meni nenormalno. Nije pokazivo nikakvu reakciju i samo se smeo. Zato sam mislila i da glume. Pa je onda bilo ono polivanje, pa čupanje, pa skidanje burme, pa vraćanje burme. Miljana, jel si očekivala da mogu Dejan i Dalila da skinu burme? Ne, nikada. Nikada, oni su meni delovali kao idealan par. Šta, i da trpe, i osude, i sve probleme da glume,
da je dobro. Da, čak, evo, Denove rečenice, Milane, sad sam se već setila šlagurt na sve ovo što sam ti ispričala prethodno, da je ljubav iz inata. Znaš kada je rekao da Lili bio je maca i sad ja kapiram reklame, treba, kaže nam čif, svi za sto reklame treba još sat i po vremena narednih. I on priča sa njom i kaže, ljudi napolju će pomisliti da je ovo istina. Što se dešava između Dalile i njega, aludirajući, da, to su bile pitanja gledalca i ti si sigurno čuo, aludirajući na porodicu, jer je hteo da prekrije to kao da je sve to gluma, da razumeš. Pa šta ga briga ako ih se odrekao? Pa, nije on, nije on, iz inata kažem ti, iz inata. I znaš, i kada je rekao neću se vratiti u Vetrnik, to je indirektna pretnja bila da će se vratiti i Ucena, tako je, da će se vratiti tamo gde su se gradili kuću u Šepku u Bosni gde žive kod njenog oca, a u Vetrnik je rekao neću, ja iza svog ponosa stojim i tamo neću otići, a garantujem ti kad bi mu ušli i majka i brat ovde, figurativno, hipotetički, kako mi kažemo, da bi on tek tada krivio majku za odnos, iako možda žena toliko nije kriva, dobro, majke, i uvek iz toga sam naučila, naravno, imam sina i nikada mu ne bih određivala. Evo, kroz primjera, najveća kurvetina, ako njemu odgovara, ne bih mu stajala na put. Neću posle ja da budem ni za što kriva, da me snajka gleda popreko, da me sin gleda, da ja učestvujem u odnosu. Ako je njemu lepo, meni još lepše. Ako je njemu ružno, posavetovaću ga. Isto tako, uvek bih stala na stranu snajke ko digne ruku na nju. Ako je prevari, ja bih joj rekao kao žensko, momentalno se razvedi, koliko god da je moj sin, jer i ja sam žensko, ali za Dejana, nešto sam počela da ti pričam, ali sam zaboravila skroz. Car, da se vratim na cara. Ja sam te pitao, gde je tu car u celoj toj priči? Car u ovoj priči ispada najgori zajedno sa Dalilom. Međutim, uopšte nije tako. On je ustao za stolom i rekao je da je zaljubljen u udatu ženu. Na njoj je bilo da li će napraviti distanciju ili će ići dalje, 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 dalje. I stigli smo do tog dela da je ona skinula burmu, da je samo čekala da Deja nešto uradi. Pa ono prebacivanje za staniju, za jahanje, prvo je hteo Dalilu, ono se okrenulo ovako, nismo vezani pupučanom vrpcom, ajde, glupo je sada, ili tako mu je rekla i onda je on, mislim, stanija ga je zajahala, popila se na njegovim ramenima, to je bilo u onom pismu, i popili su se na sto, i onda je on iz inata pevao jednu, ljubimo dva do tri, pojma, nemam neku njegovu dečiju pesmicu, onda je iz inata nudli, iz inata tajna večera, sve to radio iz nekog revolta, jer on prvi osetio da, Lila nije više ista kao pre, da se zaljubila, znaš i sam kad su postavljeni za putračke car i Dalila, da je Dalila ustala u šoku. U šoku je bila i reglumila i non stop, prvi put sam pogrešila, nikada neće to da izgovori, zaljubila sam se. E, sada šta će dalje da se dešava, evo sada ne priča sa carem, ceo dan, malo čas car... Pomirili su se već. Kako? Pomirili su se. Pomirili su se. Malo čas je bio na garnituri sa Sanjom i on to radi iz nekog inata, da, sve radi iz inata njoj. On je čak iz ljubomorisao da juče kad je ona rekla kako je sa Dejanom savršen odnos i kako apsolutno sve uradi da bi muška, da je po tom pitanju ekstra, ona je, on je iz ljubomorisao što je o Dejanu pričala. Tako da i on očekuje da apsolutno da se stavi tačka i naravno bolje staviti tačku nego... Je te iznenadila da je što je pričala o seksu? Lažno glumiti. Nije, ja imam... skroz zaboravim da sam televiziji i nekada se spredam i zezam. Ništa, ona nije vulgarno rekla, rekla je samo... A on je zamerio car. Kako? Car je to zamerio. Pa je car je zamerio iz ljubomora. Rekao je da je Dejanu, kao poničarka. Zato što je o Dejanu i... zato što je pričala o seksu sa svojim mužem. Sa svojim mužem, tako je. I onda je gleda iza stolom kad sedi pored Dejana i crveni i kažem ti, on je odmah priznao da se zaljubio, na njoj je bilo šta će i kako će, evo stigli smo do stadijuma kad smo već pričali o benignim i malignim oboljenjima, kada je ona skinula burmu. Što ona smatra da je, što je po meni poštenije nego sa burmom da ide i da glumi lažne emocije Dejanu, samo da potraže papir za razvod braka, ali dobro, papir kao papir ništa ne znači, ali to skrnavljenje i živim u tom vremenu da se meni više zgadio život, da više... Možete da ništa, se nudaš. Da, da više ništa vrednost nema. Pre smo cenili i poštovali i...
znaš, kad ti deda ostavi nešto, pa nećeš da prodaš to, i kum, Bog je na nebu, na zemlji, kum, i brakove. Sad je više sve izgubilo vrednost, Milane. Takvi smo postali ljudi, da evo svaki drugi, treći brak se raspada, pa onda roditelji ostave dete u dom. Sve mi je, Milane, odvratno, fuj, bljak. Verujem mi, ne znam da li je u drugim zemljama tako, ali naša zemlja je po tom pitanju užas, katastrofa. Sve vrednosti smo... Sve vrednosti smo, evo ježem se kad pričam o tome, izgubili. Više ništa nikome na svetu nije vredno. Eto, verujem mi da... A šta je vredno? I sve gore i gore dolazi. Čekam taj, kako se kaže ono, što ljudi čekaju, nije svetski rat, nego... Sudnji dan. Ni sudnji dan. Znaš ono kako kaže, šta treba da se... Smak sveta. Da, mislim da nam se bliže smak sveta, kako smo počeli, koliko smo kalapljivi i za hranu. Ne mislim da će biti, ne daj Bože da bude. Ja bih volila sa svojom porodicom, jao Milane, da odem tamo, ali toliko smo kalapljivi ljudi, da preko prozora izlazimo za hranu, da se grabimo kad pice stignu, da krademo od drugih hranu, znači da je to nešto ne... kao životinja. Životinje se u nekim postupcima bolje postave i pas je čoveku najbolji prijatelj, više ni u prijatelja nemaš poverenja. Ovdje se družili Janjuš i car, onda car bio sa Majom, ovaj sa Alex koja mu ništa ne znači, pa ga šatro izrevoltirao da bi opravo svoje postupke. Pa sad osuđuje jedan drugo što si ti bio s ovom, ja... Pa sam našla papirić neki koji je pisao pre par dana kao car njegovim rukopisom, da li je Zoli pisao ili meni kad sam se vratila. Šta kao, piše? Jel Maja još uvek čeka mene, imam li nekih šansi, jel imala nekog muškarca. Daj mi znak, kao, i to sam našla, sad sam skređivala znači, kozmetiku. Znači, car je tajno pismo poslao, a gdje ga je stavio? Stavio ga je na krevetu gdje sam ja bila, pa smo se premestili Zora i ja da bi spavila jedna i pored drugog. Tamo ćošak, gdje, znaš gdje sam spavila ja, gdje je moja kozmetika. Tu je bio, ja sam skređivala kozmetiku dole što mi je na podu, jer nemam gdje da stavim. I našla sam to iza kreveta, jer sam poverila kreveta da vidim da li je neki nesisar koji mi je nestao zalutao. I da li je to Zori stavio kada je spavio sa mnom, ili je stavio meni. Da prosto stavio papirić, da. Kad sam se vratila, nekom očigledno jeste. I to je bilo u skorije vreme. A što to radi? Ne znam. Zato što ni on ne zna šta kaže. Kaže Đedović, mislim sad da ga citiram, da on to radi sve iz straha. Iz straha. On se plaši Maje. Ne samo da se plaši Maje, nego i emotivno je nestabilan. I on, kad se zaljubi kao neko dete, je, nije on za ozbiljnu vezu. On je sve tako poletan, pa mu onda brzo dosade neke stvari, pa bi se prešao to na drugu devojku. Ne možeš na cara da se osloniš. Ja, na primjer, da sam žena, ozbiljna žena, mislim, sad ja sam nikada u životu, jeste on simpatičan i duhovit i provodiš vreme sa njim, smijem se pričam, zabavan je, ali da se oslonim na njega nikada u životu ni za što ne bih mogla da računam na takvog čoveka. Tako da ne krivim njega, znam da je verovatno u narodu, ali ja uvek pričam onako kako mislim. On, taj, sram ga bilo, zaljubio se u oženjenu, počela sam. On kaže o oženjenu. Počela sam kao onda. A dobro, realno je oženila se, ona je dovela njega na svoj imanje. Pa, da, dobro, da. Pa kad razmisliš malo bolje. Da, u suštini u svakoj šali ima pola istina, ali ovo je cela istina. Udatu ženu, kako on kaže, oženjenu ženu, i on je ustao i rekao, zaljubio sam se, i naravno, kad je jedna strana zaljubljena, isto kao što sam pričala za Matru i Alex. Šta ti očekuješ ako je neko zaljubljeno u tebe, ti spavaš sa njim, pričaš pored njega, ideš u izolaciju, ostavljaš muža, bacaš burmu, daješ nadu da može da to... Pričaš kako ti je u braku čoveku koji ti se sviđa, plačeš mu kako ti je monotono, što već priča gledalci, znaju klipove, nemamo već od prošle nedelje, a i one nedelje nam nije bilo pušteno samo jedan, čini mi se, klip kada je imala Nujke vanu na glavi, ali smatram da su to razgovori i da su gledalci prepoznali emociju. Reci mi, je ti iznenađujuće to što je Matora najlojalnija u ovom trenutku, da li li? Ne, to je očekivano. Kako očekivano? Pa zato, s obzirom da je ona pristrasna i da je takva, što se toga tiče, nije ona nikada bila za te moralne i ljudske vrednosti. Osude. Da, njoj je bitno da je Dalili lepo, kao što i njoj u odnosima.
pričaju o freestyleru, kako bi išle tamo, vamo to Dalili sad odgovara, jer je to prava Dalila, tako da najlojalnija od gledalca smatram da su, da jeste u odnosu sa nekim kada je posvećena, da je pristrasna, da je najlojalnija kao za Rialdo što je ginula, tako sada gine za Dalilu, ne razmišljajući kako se osjeća druga strana, a bila je milion puta povređena i od strane Sanje i sada u odnosu s Alex, pa treba realno pogledati stvari, jer Bog apsolutno sve vraća. Miljana, hajde se malo prešaltamo i na drugi odnos koji je takođe intrigantan. Ma svi drugi odnosi su, Milane,